Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Rešenje kosovskog problema se još uvek ne nazire, ali se stiče utisak da se nekim velikim silama žuri da tu temu zatvore. Međutim, to neće ići ukoliko i Srbija ne bude u to uključena. Predsednik Srbije je najavio predlog za rešenje posle beogradskih izbora, ali nas je obavestio da tog predloga neće verovatno biti ni do kraja aprila. U međuvremenu je Aleksandar Vučić ponovo bio gost Angele Merkel, a u javnosti su se pojavile i informacije da srpska vlast pokušava da pred američku administraciju iznese određene predloge za Kosovo i Metohiju. Dok neki evropski zvaničnici, a i domaći mediji, najavljuju nove probleme na Balkanu ukoliko se ovi problemi ne budu hitno rešili. Šta nas očekuje u danima koji dolaze i koji epilog možemo očekivati na kraju kosovske priče? O tome večeras govore redovni profesor Filozofskog fakulteta, politikolog Slobodan Antonić i glavni i odgovorni urednik Nove srpske političke misli i narodni poslanik Đorđe Vukadinović. Vreme je za razotkrivanje. Gospodo, dobroveče. Hvala što ste se odazvali mom pozivu i pozivu naše televizije da progovorimo malo o ovim najaktuelnijim temama koje nekako nisu samo u ovoj nedelji, u prethodnoj, aktuelne, već se provlače praktično kroz svakodnevni politički život u Srbiji. Imali smo, dakle, novu posetu, treću u kratkom vremenskom periodu, kako i sama vlast kaže, predsednika Srbije Angeli Merkel. Kakve smo poruke dobili sa tog sastanka u Berlinu? Dobili smo poruke da predsednik Vučić, gospodin Vučić, ne spava i da ne može da jede i da on ne može da jede šnicu dok je Srbija u problemima i dok ima mnogo problema da se rešavaju, a da gospodin Merkel razume tu njegovu muku i da mu je rekao može da se javi kad god hoće u svako doba, dana i noći, ako sam dobro i u pola citiram. Noći. Da, da. E, dakle, to je otprilike ono što smo čuli. Ali šalu na stranu, mada on nikako šala, ovo je zapravo bio citat onoga što, svega onoga što je gospodin Vučić rekao, nismo dobili ništa kao zemlja, ili bar ne da mi znamo, a da li smo nešto dali, to ćemo tek da vidimo u narednom periodu. Dakle, gospodin Vučić i ovim izjavama i ovim posetama na neki način demonstrira svoju bliskost i ponosno, onako, ponosno nosi to i hvali se time, pa još i potencira, da je on tu sad neki faktor, glavni lokalni, regionalni miljenik Angele Merkel, najbolji đak, kako je takođe u nekim od tabloida režimskih to isticano. Dakle, najbolji đak Angele Merkel i kako je Nemačka, to je takođe rečeno posle povratka, duše ne u Berlinu, nego kad se vratio ovde na TV Pink ili neko od ovih beskrajnih gustovanja, na nekoj od nacionalnih televizija, rekao da prilike bez Srbije nema opstanka i života bez Nemačke. To je također nešto što je rekao. Dakle, u suštini, on se predstavlja kao neko ko je stavio ta jaja pre svega u nemačku korpu. Sva ova druga i ruska i američka i tako dalje, to je više nužno zlo, ali on sebe vidi kao nekog lokalnog, ne mogu reći namestnika, jer to je suviše visoko, to je suviše visoka funkcija, nije prokurator ili nego nešto niže, ali svejedno lokalnog satrpa, evo to je možda precizniji izraz, u ime Nemačke, odnosno gospođe Merkel. Da li ona to prihvata da bude on to ili ne, ne znamo, ali činjenica je da je nekoliko puta u kratkom periodu je viđen gost u Berlinu. To je plaćeno, za sada znamo, nekim povoljnostima koje dobiju nemačke firme ovde, to je suština, i plus onim što još ne vidimo, a to je ta spremnost koju takođe demonstrira Aleksandar Vučić, ali sad malo pažljivije ispipavajući teren, spremnost da potpiše taj pravno obavezujući sporazum sa Kosovom i u suštini da ispuni ono što Nemačka traži svo ovo vreme, što traži Zapad, ali posebno Nemačka kao da je ona to zadužena za nas po pitanju Kosova. Dakle, to je suština. Dobio je, ili dobili smo, odnosno Aleksandar Vučić je dobio to pomaz po glavi, dobio je tu mogućnost da pred izbore kad se da može da zove ili da ode kad mu treba to za neke važne izbore ovde u Srbiji, od predsjedničkih do čak, evo, videli smo i gradskih, beogradskih izbora,
A za uzor šta smo dali, delom vidimo, delom ćemo tek videti kroz ugovore sa ovim stranim firmama, od tenisa do ove kompanije Continental Beše, kako Beše, koja dobija olakšice skoro 10 miliona evra iz budžeta, donacije i pomoći, inače jedna velika nemačka multinacionalna kompanija, da zapošljava već zaposlene naše stručnjake, da upropaštava posao našim IT firmama koje se s mukom bore i uspešne su relativno u tome u Novom Sadu, i ne samo u Novom Sadu, nego i širom Srbije. Dakle, da zaposli nekoliko stotina inženjera i stručnjaka zapravo iz naših firmi, da ih zavije u crno, da bi prešle za naše pare, za donaciju naše države, da pređe u tu nemačku firmu koju naša vlada finansira. Eto, to je ono što sada vidimo, a šta će biti sa Kosovom i po pitanju Kosova, to ćemo tek da vidimo u narednim mesecima. Profesore, predsednik je, kao što sam rekao, u najavi najavio svoj predlog nakon tog unutrašnjeg dijaloga, kako god da je taj unutrašnji dijalog izgledao. Rekao je da će on dati svoj predlog posle beogradskih izbora. Prošao je mart, evo sad nam je nakon povratka iz Nemačke rekao da tog predloga neće verovatno biti ni do kraja aprila. Da li je to direktno u vezi sa njegovim odlaskom u Berlin ili možda sa onim što se događalo sa Markom Đurićem u Mitrovici ili jedno i drugo? Ne, ja mislim da je to pre svega rezultat toga što on prosto nije uspeo ono što je u prvi mah zamislio. Naravno, mi ne možemo da sa pouzdanošću znamo šta je u njegove glavi, ali se može rekonstruisati na osnovu njegovog ponašanja, pisanja njemu bliskih tabloida i kako to već sve ide. Otprilike se može rekonstruisati šta se zapravo desilo, odnosno šta se dešava. Ono što ja mislim jeste da je on, imajući u vidu taj zahtev, a to je da se Kosovo pusti u Ujedinjene nacije, da dobije stolicu u Ujedinjene nacije, zamislio bio da, naravno to uradi, ali da dobije nešto za uzvrat. I on je stalno slao te poruke. Ne može Srbija da pristane na to, da ne dobije ništa za uzvrat. I sad, šta je to što je on za uzvrat očekivao? Reč o tome da je on prvo mislio da on možda dobije, recimo, sever Kosova, pa je onda mislio da može da se razmene teritorije, ono, Preševo i Bujanovac za sever Kosova, pa je onda na kraju mislio da može da dobije makar zajednicu srpskih opština, ZSO plus. Znači, ne samo ovo što je po takozvanim kosovskim zakonima, nego i više od toga. Znači, pravo teritorijalnu autonomiju, ili ovo što sad bi trebalo da dobije, to uopšte nije. Ali, e sad, to je ono što je poenta. Vi ste videli kako se on, kako je on bio smrknut kad se javio i iz Vašingtona, je tako, i sada, posle razgovora sa Angelom Merkel, mislim da su oni njemu potpuno jasno rekli da ne može ništa od toga da dobije. I sad on stvarno jeste u problemu. On mora da na neki način prihvati da primi Kosovo u Ujedinjene nacije, a neće dobiti ništa. I šta će sad onda kaže srpskoj javnosti svojim biračima? To nije tako laka stvar i mislim da on stvarno, ta njegova smrknutost i to što on ne može da jede, što ima grčevu u stomaku, neispavanost, da, prosto se, kako se kaže, sam se zafarba u ćošak. Ako Srbija zaista bude došla u situaciju, neki predviđaju da će to možda biti i do kraja ove godine, da prihvati da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije, a za to ne dobije ništa, kao što reče profesor, i postoje opravdani razlozi zašto se tako nešto očekuje, s kakvim će onda obrazloženjem predsednik Vučić izaći pred srpsku javnost? Ja se ne bojim za gospodina Vučića, niti za... A za srpsku javnost? Pa, mislim da je to već mrtvo ili ubijeno skoro. Mi smo poslednji ostaci te ubijene javnosti, i ja i kolega Slobodan i vaša televizija, još po neki usamljeni glas ili oaza te slobodne javnosti. Dakle, zašto sam rekao da se ne plašim za njega? Ne plašim se da će on naći načina i imati drskosti, a i mašte, da to ništa proda kao veliku pobedu. I zato mu treba, naravno, kao što rekao, mašta, beskrupuloznost, bezobrazluk, ništa od toga mu ne manjka. I posebno treba mu kontrola nad svim medijima, koju takođe ima, i svim porama političke i medijske scene, koje to takođe ima, i između ostalog tome služi i to gušenje medija. I ovo, recimo, farsa o gušenju parlamenta kojem prisustvujemo poslednjih dana i nedelja. Dakle, da ne može, što se kaže, ptica da proleti. Ja sam se pitao, ne toliko ja, ali neke moje kolege kažu, pa što to radi, pa čemu to ima veliku podršku, realno, opozicija je takva kakva jeste, delom slaba svojom krivicom, delom slaba njegovom krivicom, odnosno krivicom režima koji je guši i cepa i uništava. Dakle, čega se on plaši?
Ali plaši se zbog toga što zna da ta žaba koju treba probuta je jako krupna. I krupna je sa staništa i ono njegovih birača. I zato on mora da do kraja zombira ne samo svoje birače, nego čitav anestezira javnost i zombira svoje biračko telo. On naravno, mi vidimo u kom pravcu će to ići. I to je ova pokazna vežba toga traju kroz ovaj takozvani dijalog o Kosovo i Metohiji. Naravno, većina ljudi to ignoriše i to jeste često farsa kao i one rasprave u parlamentu, ali sad ja koji to malo i profesionalno i po službenoj dužnosti moram da i želim da pratim, onda vidim jedan jasan trend i tendenciju i sistem u tom haosu, da ne kažem ludilu. Dakle, odmah kako je najavljen taj unutrašnji dijalog, odmah se pojavili i u prvi mah isturene ličnosti koje su rekli treba svetosiljati Kosova, neki su akademici, profesori i tako dalje, i neke javne kulturne ličnosti bliske takozvanoj drugoj Srbiji, tradicionalno, ali i neki ljudi, kažem, koji imaju težinu ili su imali nekad u našem javnom kulturnom životu, koji su imali čak neki nacionalni, tako kako bih rekao, ugled i težinu od, ne znam, Kremika Kovačevića, Duška Kovačevića, do, ja znam, još je tu, pa i Kremik Simović i tako još je tu bilo ličnosti. Plus, naravno, standardan repertoar, Vuk Drašković, Sonja Licht, i to društvo koje otprilike kažu oslobodimo se Kosova, oslobodimo se Kosova, Srbija će da uzleti kada se oslobodi Kosova, moramo da otresemo taj teg oko noge ili oko vrata koje nas davi. I naravno ne možemo ništa očekujemo jer smo poraženi, jer smo krivi i sad sve ono da ne ponavljam tu takozvanu argumentaciju. I to je namerno istureno u prvi plan, da bi se, to je ono kuvanje žabe koje se često pominje i s razlogom se pominje kad pričamo o TZV dijalogu o Kosovu. I onda posle toga on može da kaže, onda s druge strane, vrlo pažljivo dozirno pušta onu drugu stranu, u stvari rečeno drugu stranu, koja sa više ili manje argumenta kaže da to ne može, ne treba, ne prihvatljivo je. U različitom dijapazonu čvrstine tih stavova bi ovaj apel koji su potpisali su mnogi ugledne ličnosti i tako dalje. I onda se on postavlja kao neka zlatna sredina. Znači, on najmjerno digne lestvicu i otera je u jedan potpuni ekstrem, ono, neće reći ni drugo, srbijanski, LDP-ovski. To je otprilike ono što neka kombinacija Čede Jovanovića, pokojnog Čede Jovanovića, politički pokojnog Čede i Vuka Draškovića i Heriškog odbora. I onda to proglasi za legitiman stav, čak ga dominantno pusti u javnost. Ovaj pusti malo, čisto bih rekao, drugu stranu, kaže, postoji tu neki ekstremisti, ali mi sad moramo jedan zdrav, razuman stav. Tako da će on prodati, to sam teo kažem, ili utrpati, provući kroz uši i kroz mozak svog biračkog tela, ja uopšte nemam ono dilemu oko toga. Mislim da ima veći problem kako to, da znamo o čemu govorimo, kako taj pravno obavezujući sporazum, kako tu faktičku stolicu Ujedinjenih nacija neće pisati u tom sporazumu Srbija pristaje da Kosovo dobije stolicu Ujedinjenih nacija. Će biti jedna fina formulacija, sad pazite, ja pričam nečemu što ćemo tek da vidimo, ali ako dođe do toga, to će stajati da se Srbija neće ili da se strane neće protiviti članstvu one druge u međunarodnim organizacijama. Dakle, ispašće samo jedna reč regionalnim, to ono što piše u Briselskom sporazumu, piše da se ne protivi članstvu regionalnim organizacijama. Oni će izbaciti to regionalno i onda ostanu samo međunarodne organizacije. I to naravno znači zapravo stolica Kosova i Ujedinjenim nacijama. Dakle, on to može. Također, to neće biti ništa strašno. Strašan je sam čin potpisivanja sporazuma sa delom svoje teritorije, kojim se taj deo tretira kao samostalna država, faktički. Ali tu neće biti ni da Srbija priznaje Kosovo i čak neće vjerojatno stajati ni ta stolica. Ja mislim da ima veći problem Aleksandar Vučić i to je delom razlog njegove mučnine, kako to da objasni onome ko zaradi kod njegovih birača koji se malo razume u stvari, a to su recimo Rusi. Pa čak i Kinezi koji daju vrlo principijalnu podršku Srbiji po pitanju Kosova i svojih razloga, ali mislim, šta sad, to često kažu, pa oni imaju interesa. Pa da li imaju ili nemaju i oni koji nas napadaju i koji nam uzimaju Kosova, to rade iz interesa. Tako da čak i da je samo interes, a ja ne mislim da je samo interes, bar kad je o Rusiji reč, ali čak i da je samo interes, pa opet je bolje ako me neko, ako me vi iz, ne znam, interesa svog branite, nego ako me slobodan iz interesa tuče, mislim, onda mi je bolje. Čak i da je jednako da ste obojica sebični, ali me vi sebičnog razloga branite, a recimo mi sebičnog razloga napada. Bilo kako bilo, dakle, problem je to kako pogledati u oči Putinu ili, ne znam, Lavrovu i reći, znate, mi ne bismo da vi stavite veto na članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama. Ja mislim da je to jedan većim delom razlog njegovog grčenja. A to biračkom telu, bar njegovim glasačima, uz ovu kontrolu medijsku, uz ove Pinkove, Happy-e i, boga mi, RTS-ove i sve ostalo, što kontroliše,
može i tabloide, dakle može da prodaje da je belo crno i da je dan noć i da smo, ne znam ja ili ne znam on, Monika Belucci ili šta god treba. Tako da tu, za to se ja ne brinem, ali malo je neprijatno na međunarodnoj sceni i teško je tim partnerima koje smo mi, ipak naši ambasadori i naša diplomatija, još od Vuka Jeremića, pa to se nastavlja više ili manje uspešno i sada sa Poljicom Dačićem, ubeđivala gomilu ozbiljnih zemalja koje drže do sebe da se protivi, koje trpe pritisak, uzre bude rečeno, svakoga dana i svake godine trpe pritisak da priznaju nezavisnost Kosova. Kaže on, pa nema veze, sad kao, ajde, puste kraju, mi ćemo pustiti da oni uđu, ali to ne znači da smo ih priznali. To je taj famozni, završavam time, model dve Nemačke. To je stari predlog Išingerov, takozvani Išingerov plan, još iz vremena kada je Kosovo, pre proglašenja kosovske nezavisnosti, to je variacija na temu Ahtisarijevog plana, to je variacija na tu temu, kao je to kako je Nemačka, dve Nemačke su je priznale, a nisu, odnosno, primljene su jedine nacije, a nisu se formalno uzajemno priznale. Uz tu malu sitnu razliku su to dva dela jedne zemlje, jednog naroda, mislim, podeljena nakon svetskog rata, koje je bilo jasno da će se udružiti, ujediniti čim se steknu međunarodne okolnosti. Dakle, pozivati se na Išingerov plan, pozivati se na priču o dve Nemačke, kako su one obe bile članice jedinih nacija, a nisu se međusobno priznavale, naravno, farsa ravno je onoj, znači ravno ili ekvivalentna farsa onoj kako je Srbija duše dala telefonski broj Kosovu i kako je Kosovo dobio međunarodni telefonski broj, ali to nije međunarodni broj za državu, nego je broj za geografsku oblast. E, tako, otprilike će geografska oblast Kosovo se dokopati iz stolice jednim nacijama, to je poenta. Izgleda da je to obećano. Dakle, to je očigledno nekada negde obećano i potvrđeno to obećanje. Ja mislim da je to razlog zašto je SNS uopšte došao na vlast, zašto je toliko tolerisano Aleksandru Vučiću od strane zapadnih političkih faktora, zašto su ovi izveštaji Evropske komisije i zapadnih diplomata i ambasada tako blagi, čak i kad su kritički, a jesu kritički prema Srbiji, zašto je tako blagi prema režimu, zato što se očekuje da će on ispuniti to obećanje. On ga je malo razvlačio, zavlačio, odlagao izborima, jednim izborima, drugim, kandidovanjem za predsjednika, ali nekako sad strpljenje već ponestaje i sad mora to da isporuči i to je problem, rekao bih, i to je razlog tog grčenja i te nesanice i toga što mu nije ni dočekao. Profesore, gospodin Vukadinović otvorio jednu vrlo važnu temu, a to je kako će Srbija da pristupi i da kaže Rusima ne treba nam vaša podrška u Ujedinjenim nacijama u vidu veta, dakle samim tim ni Kinezima, ali i druge neke države članice Evropske unije, dakle Španija, Slovačka, Kipar, Grčka, koje ne priznaju nezavisnost Kosova, proglašenu dakle još 2008. godine. Sad mi njima svima treba da kažemo dobro, ne morate više da nas štitite, sami ćemo mi to da rešimo, ali da li će možda Rusija u ovom trenutku kada se priča o mogućnosti velikog nekog rata, kada su ponovo problemi u Siriji, to možda doživeti i kao okretanje definitivno Srbije ka nekim drugim zemljama i okretanje leđa Rusima. Da li posle toga onda možda slede i sankcije Rusiji i tako dalje, sve ono što ide u paketu, što jedna država koja je ulazila u Evropsku uniju recimo od 2007. novamo sve morala da ispuni, iako nisu imali taj problem koji mi imamo sa Kosovom. Da, mislim kako sve ide ka tome da će ta stolica biti na neki način data. Ako posmatramo kako je posljednja zemlja koja je ušla u Ujedinjene nacije, to je Južni Sudan, kako je ona ušla, mi možemo da vidimo prosto proceduru, dakle, pre Generalne skupštine gde se glasa o tome, o predlogu, se glasa u Savetu bezbednosti i u Savetu bezbednosti, naravno, ruski ili kineski veto može da zaustavi prijem neke zemlje u Ujedinjene nacije. Ono što je interesantno jeste da je Sudan, tako, Severni Sudan, bio predložio Južni Sudan da uđe u Ujedine nacije i pošto se zemlja od koje se ta zemlja odcepila, to se složila sa time, nije bilo nikakvih problema da Južni Sudan postane 193. članica Ujedinjenih nacija. Sad, zato je to bitno, ta priča o tome šta ćemo mi da odgovorimo Rusima kada se oni pitaju da li da stavimo veto ili ne. I još gore, da li će se od nas zahtevati da mi predložimo Kosovo kao članicu Ujedinjenih nacija. To je baš onako poslednje poniženje. Sad, tu su se javile neke druge ideje. Recimo, kao Kosovo ne mora da bude punopravna članica, nego posmatrač. Međutim, videli ste reakcije.
i samo Kosovo kaže ne dolazi u obzir. Dakle, mi možda budemo samo punopravni članovi, jer to što gledam na stolu imamo jednu određenu trgovinu. Ja mislim da Vučić pokušava da dobije nešto, makar nešto, eto, makar da se napravi ZSO po kosovskim zakonima, makar to da se napravi, da on ima bilo šta da kaže evo dobili smo nešto, a s druge strane da pokušava da tu stolicu nekako pretvori u stolicu za posmatrača. Ali mislim, ja ne verujem da će u tome uspjeti, ja mislim da će se ići na, da se ide zapravo na pravu stolicu, što kaže Ujedinjenim nacijama, znači punopravno članstvo Ujedinjenim nacijama, i to onda jeste problem. Sad možemo da, tu se slažem sa kolegom Vukadinovićem, da zamislimo, mislim, mašta je velika i možda zamislimo sve različite načine opravdanja. Recimo, pretpostavljam da će jedno opravdanje biti, pa evo, u doba Sovjetskog saveza, to se mi stariji sećamo, Sovjetski savez je imao 3 stolice u Generalnoj skupštini. Dakle, osim Sovjetskog saveza, punopravni član Ujedinjene nacije su bili i Ukrajina i Belorusija. Dakle, jedan presedan, pa se kaže, pa oko, šta ako je jedna zemlja mogla da ima 3 stolice, možemo i mi da imamo 2 stolice. Međutim, naravno, to je potpuno drugačiji kontekst i drugačija situacija. Drugačije vreme. Rusija, odnosno Sovjetski savez, je osnivač Ujedinjenih nacija i kao osnivač on je imao i naravno pobednica sila u Drugom svjetskom ratu. Ne zaboravimo da u povelji Ujedinjenih nacija stoji da je Nemačka agresor i da ponovo ove pobednice mogu da je stave pod okupaciju, čak da vode rat protiv nje ukoliko se ona pridigne. Dakle, imajući u vidu velike žrtve koje je Sovjetski savez podneo u Drugom svjetskom ratu i videvši da zapravo njima treba još dodatna težina u Ujedinjenim nacijama, Stalin je prosto zahtevao, on je zahtevao da svih 16 sovjetskih država uđe u Ujedinjene nacije. Sad, onda su se našli na evo kao nekuđe Belorusija i Ukrajina kao zemlje koje su najviše pogođene u tom ratu. Međutim, evo, u čemu je tu razlika? Prvo, to su bile republike, savezne republike jedne države. I drugo, znači nisu bile pokrajine, nego Savezne republike. I drugo, one su zaista bile pod, kako bih rekao, kontrolom Moskve i Moskva je stvarno imala 3 glasa u Generalnoj skupštini. E sad, kad posmatrate ovu našu situaciju, pa mi ćemo imati jedan glas uvek protiv nas. Dakle, to nije naš glas, odnosno to nije drugi deo naše zemlje. Tako da, eto, možemo da zamislimo određene načine opravdavanja, ali, pazite, Rusi sve to znaju, mislim, i njihova diplomatija i mislim da će oni, kao što kaže kolega Vukadinović, vrlo, vrlo loše gledati ukoliko se gospodin Vučić, ali ne znam šta bi drugo mogao da radi, da proba da se na takav način izvlači. I onda ovo što vi kažete, ako on pokvari odnose sa Rusima i ako sad bude zaigrao potpunosti na ovu zapadnu kartu, onda se zaista ne bi čudio da on krene putem Đukanovića, Mila Đukanovića i da onda, eto tako, sve to ide tako tim redom, sankcije Rusiji, članstvo NATO. U NATO i tako. Ali ako se recimo i desi takav scenario, onda dolazimo u jednu situaciju da smo pre sad već 2 dana čuli francuskog predsjednika Makrona koji jasno kaže neće se proširivati Evropska unija dok mi koji smo trenutno u njoj ne sredimo odnose i ne postavimo ju u jednu bolju situaciju. Pa onda čujemo čak i Jean-Claude Junckera koji kaže ako se ne bude desilo da Balkan bude integrisan u Evropu, možemo očekivati nove probleme, možda i novi rat kao što je bio 90-ih. Dakle, ako se desi da ne zamolimo Ruse, najblaže rečeno, da stave veto i na neki način im okrenemo leđa, a Francuska kao jedna od, uz Nemačku i Italiju, najjačih zemalja Evropske unije kaže da neće biti proširenja sigurno u dogledno vreme, šta onda mi dobijamo time što će Kosovo ući u Ujedinjene nacije? Šta ćemo dobiti za uzvrat, pošto predsjednik stalno govori ne može jedna strana sve da dobije, a druga sve da izgubi? Ali to je poenta, i to sam ja pokušao kaže malo šaleći se na početku, ne dobijamo ništa, dobija eventualno Vučić. A šta je dobio, odnosno strana se dobija tapiju i ček i menicu da može još da vlada na ovaj način na koji vlada. Ušte radi o tome da Srbija nešto dobija. I čak i da nemate iza Makrona, i nezavisno od Makrona, mi smo kodemu nas slušamo od ozbiljnih ljudi, meritornih ono, ličnosti politički i
intelektualno važnih ljudi koji imaju uticaja na to šta se dešava u Evropi i Evropskoj uniji, koji govori o tome da je Evropska unija sita proširenja, Evropska unija mora da vidi šta će sa sobom, da je javno mnjenje u zemljama, ovim najbitnijim članicama Evropske unije, strahovito protiv proširenja, da se na Balkan gleda tek malo bolje nego na Tursku se gleda tako kako se gleda, tako da od toga inače nema ništa. Dakle, nije to da mi dajemo nešto, prvo, ta trgovina je nečasna, neprincipijelna, besmislena, nedostojna, do, da trguješ, daješ Kosovo za Evropsku uniju ili priznaješ nezavisnost Kosova za Evropsku uniju ili za članstvo Evropske unije. Ali mi nemamo ni to, mi zapravo nemamo ni to, jer niko nama ne daje članstvo, nego nam daju mapu puta, daju nam neka poglavlja otvorena, poluotvorena, poluzatvorena i tako dalje. Dakle, daju nam neke besmislene testove i neke formulare koje mi kao popunjavamo i koje oni popunjavaju mereći naš napredak na tom evropskom putu, pričemu znaju i oni, znamo i mi da taj put manje više ne vodi nigde ili vodi u ne... Ja mislim da u najboljem slučaju, pa će u najboljem slučaju, dakle, sve da Evropska unija opstane, što nije baš jasno, i da ne bude neke velike kataklizme svetske, što takođe, nažalost, nije jasno, ali recimo da ne bude ništa od toga, Evropska unija će sigurno do 2025. biti Evropa u više brzina. Dakle, praktično, ja mislim, očekujem da se jedno je jezgro tu izdvoji, glavno to ovo evro, znači koji koriste evro kao monetu, da se to neko jezgro, ako je negdje oko Nemačke ili tako, Francuske, ovih starih članica, bude to tvrdo jezgro Evropske unije, a da ovi ostale, uključujući možda i ove pridružene evropske, ove balkanske članice, budu tu negdje neki sateliti koji kruže, kao što ovi asteroidi, ovi kruže ili mali sateliti kruže oko planete velike ili oko Sunca. To je prilike vizija. Dakle, ili nećemo uopšte ući, ili ćemo ući kao neka članica nižeg reda, zajedno sa još nekim članicama već koje su unutra, Rumunija, Bugarska i ovi koji su tu, koji kucaju na vrata. Dakle, M je Trumpa trgovina nedostojna, M zapravo nema ni trgovine. Jedino što se dobije na ovoj drugoj strani, to je kažem, nastavak ove podrške, ovo gledanje kroz prste, u suštini njemu gledaju kroz prste, jesu oni, borim tim zapadnim posmatračima, jesu oni često i površnine zainteresovani i birokratski nastrojeni, ali nije baš da ne vide, mislim, kako stvari stoje sa medijima, kako stvari stoje sa parlamentarizmom, kako stvari stoje sa opozicijom. Dakle, sve to agenda takozvanih evropskih vrednosti. I sve se to tiče i nekih poglavlja i nekih principa na kojima je tobože Evropska unija ustrojena. Ali onda doćete, s jedne strane stave te principe i vrednosti, a s druge strane stave to da imaju čovjeka koji em hoće, em može da im isporuči to što oni žele, pred svega Berlin i Washington, šta žele od Kosova i sa Kosovom. Plus ovaj ekonomski aspekt koji ja nikada ne bi podcenjivao i ne bi zanemarivao, to znači široko otvaranje vrata stranom kapitalu, prodaja svega što još nije rasprodato, povoljne koncesije za strance, pre svega ove iz važnih zemalja, Nemci, Francuzi i tako dalje. Dakle, ekonomski korist plus političko klecanje ili ne klecanje, leganje po pitanju puzanje, po pitanju Kosova i Metohije i onda kad to stavite u dve ruke, onda nekako pretegne taj kosovski paket, odnosno taj tas kosovski, pa pustuš uz ove ekonomske beneficije i olakšice za njihov zapadni kapital, a vrednosti, ko veruje u vrednosti, neka i dalje veruje. Ja imam interesantno iskustvo, možda ne znam da li Slobodan to ima, da mnogi naše kolege, prijatelji, poznanici koji su godinama bili iskreni zagovornici, da ne kažem vernici ovih evropskih integracija i zaista entuzijastično verovali u to i smatrali da je dobro i za Srbiju da ide tim putem, sad su oni ogorčeni, sad su oni gori od mene, odnosno veći skeptici od mene, jer su se razočarali. Ja nisam bio očaran, pa ne mogu da se razočaram. Previše kad je reč o toj politici Evropske unije, ma sam ja nekada pomalo iznenađen razmerama tog licemerija, tih dvostrukih standarda, to kako može sve ako im ispunjavaš agendu. Tako da, ja mislim da neće Aleksandar Vučić imati problema toliko na unutrašnjem planu, očekujem problem to spolja i ja mislim da se on sada lomi negde klacka da definitivno pođe tim Milovim putem. Srbija inače na putu Crne Gore. Crna Gora pokazuje budućnost, političku budućnost Srbije. Ono što dešava godinu nazad u Crnoj Gori. Čak i u broju osvojenih glasova procentualno. Da, i procentualno glasova, tačno. A rekao i po prirodi strukturi vladavine, po tom uzurpaciji države. Prvo postaje partija uzurpira državu, a onda zapravo familija uzurpira državu, to je sprega države i
i kriminala, gde ne zna se gde počinje jedno, gde završava drugo. Tako da, znači, mnogo čemu je Crna Gora neki naš putokaz. I sad, samo je pitanje da li će u ovom političkom smislu do kraja krenuti tim putem. Mnogi ga to guraju, mame. Aleksandar Vučić je zakoračio, budemo realni, debelo tim putem. Ja, za veliko od nekih kolega ili analitičara koji ili opet ili iskreno veruju ili se nadaju ili mi je u interesu da veruju i da seju nadu kako će se u posljednjem trenutku ono obrnuti, okrenuti i tako dalje. Prvo, on je tolika šteta je naneta. Tolika šteta je naneta sa briselskim sporazumom, sa implementacijom postojećih sporazuma, sa davanjem telefonskog broja, sa likvidacijom srpskih bezbednostnih snaga na severu Kosova, koje su tamo, pošteno go reći, radile i ordinirale i zato se ne bi dogodilo ovo što se dogodilo, ne samo sa tragedija sa Oliverom Ivanovićem, nego i ovo sa da Rosu dođe na sever preko Ibra i da uhapsi tvog funkcionera koji je faktički u rangu ministra, faktički u rangu ministra i da ga vuku tamo kao pseto i pravi fotografišu ga i ponižavaju. To je poniženje države Srbije. Šta god ja mislim o Marku Đuriću i tako dalje, to je nezamislivo. Dakle, oni nisu mogli da pomisle da pređu Ibar. Da njihove, niti njihovi političari, niti njihovi specijalci. Sad su ladno došli, prešli, uhapsili ga i niko nije reagovao. E to je posledica Vučićeve politike. Jer jedna od strategija koje će onda koristi i koje već koriste, oni vidim ja u Skupštini, kažu pa to je sve propalo, pa to su i upropastili, ma žuti, Koštunica je to, šta ste vi radili kad je proglašena nezavisnost i tako dalje. A možda onda neki kažu, ma to još Milošević izgubio. Svako je tu pomalo nešto izgubio, neko malo više. Svako je propustio možda nešto. Ali to je jedna činjenica i to je moj kolega Bogdanović Goran rekao i u Skupštini i u nekom intervju koji je bio šef kancelarije i ministar za Kosovo i Metohiju, dakle u vladi DS-a. Prvo, DS je još imao ministarstvo za Kosovo i Metohiju. I DSS je imao ministarstvo za Kosovo i Metohiju. Oni su ukrili ministarstvo, napravili su kancelariju. I oni su tu kancelariju devalvirali time što su Marka Đurića postavili za šefa te kancelarije. Ali bilo kako bilo. Prvo, devalvira institucionalno to mesto. I on kaže, jeste, svašta je to bilo, ali mi smo ipak nisu mogli da se šetaju po severu. Nije Rosu smeo da mrne na sever. Bili su naša vozila, naš platni sistem, naš pravosudni sistem. To je nekako prošlo, taj telefonski broj još negde se i pročulo da smo ga dali, pa je onda to bilo amortizovano tom pričom da nije to međunarodni broj, nego je broj za geografsku oblast. Pa onda sećamo se da je 2015. godine Marko Đurić pričao o pobedi 5-0. Ovaj smo 5-0 pobedili u toj kosovskom boju, pa kako je to mudra vizija Aleksandra Vučića i pregovori su doveli do toga. 2013. je briselski sporazum, 2015. je još preciziranje, još neke dodatne stvari su tu dogovorene i potpisane. Znači, prvi je potpisao Dačić, odnosno parafirao, pa ovo drugo je potpisao Vučić. Vaša javnost, iako ste vi otvoreni za to, vaša publika ne zna dovoljno šta se piše u tom briselskom sporazumu i sad vi trebali to ja da vadim pa da čitamo i tako dalje. Dakle, srpska strana je bukvalno ispunila skoro sve od toga, a ovi su imali samo taj ZSO. Taj ZSO je jedna velika zajednica srpskih opština, mislim, jedno veliko ništa. Taj ZSO je predviđen i Ahtisarijevim planom. Znači, mogućnost za njega postoji po ustavu Kosova. Dakle, samo je problem u tome što je neko ovde pričao bajke da bi se progutali ti gorki zalogaji kada je bilo reč o briselskom sporazumu. Dakle, povlačenje policijskih, odnosno naših bezbednostnih snaga, pravosuđe srpskog povlačenja sa severa, dakle, energetika, telekomunikacije i tako dalje i tako dalje. Onda je neko rekao da li mi ćemo dobiti ZSO, a to je praktično Republika Srpska, to je praktično država u državi. Tu moram da vas zaustavim, to hoću da to bude posebna tema. To su bile priče i bajke o ZSO kao Republici Srpskoj. A onda se ispostavi, da to priče, i sad vam to kažu i stranci, i sada te podsjećaju stranci i nažalost su u pravu, kao i ovi iz Prištine, da se nigde u briselskom sporazumu Aleksandar Vučić je javno rekao pokažite mi gde piše, pokažite mi gde piše, će biti po kosovskim zakonima. Pa su mu pokazali. Pa mi smo pokazali, mi smo objavili na Novoj srpskoj političkoj misli, mislim, dokument i 2013. briselski sporazum i 2015. ovaj drugi briselski sporazum, gde zapravo piše na gomilu mesta. Pominje se čak Ustavni sud Kosova, pominje se pravni sistem Kosova, autorizacija od strane Ustavnog suda Kosova i nigde nema S od Srbije, nigde nema države Srbije da se pomene u tom briselskom sporazumu. Eto, i pazite, kad on, znači šta je šokantno, kad on tako javno kaže, evo, gde piše, pokažite mi, a piše, piše na dokumentu koji se može naći na sajtu vlade,
njegove vlade. Šta li tek onda, koliko nas tek obmanjuju ili koliko nas tek obmanje oko stvari o kojima ne možemo tako direktno se uverimo da ne govori isti. Ovo je jedna od najvažnijih tema svakako, dakle, zajednica srpskih opština kada je reč o rešavanju celog pitanja problema na Kosovu i Metohiji. Upravo to je postavljeno, kao što je Đorđe objasnio, dakle, da će to, da ćemo mi kao država dole imati svoju Republiku Srpsku i da ćemo imati izvršnu vlast na neki način, ali se vrlo brzo ispostavilo i to su, kao što smo rekli, pokazali stranci predsedniku kada je pitao gde se to nalazi, da je to nevladina organizacija koja je napravljena po kosovskim pravilima, odnosno po ustavu samoproglašene države Kosovo, i sada čak oni ne pristaju ni to što su sami potpisali, pa se sad predsednik Vučić iznenadio, kaže, pa oni nam ne daju ni to. Iako su mnogi ljudi odavde i civilni sektor i neke političke stranke još pre nekoliko godina rekli, oni neće svakako ispuniti ni tu situaciju, pa smo i čuli premijera kosovskog Ramuša Hrdinaja pre neki dan koji kaže, pa mi nemamo srednji nivo vlasti. Dakle, imamo lokal i imamo državu. To, kako će to biti ta zajednica srpskih opština, otprilike ni njemu nije jasno. Samo možemo da zaključimo koliko će se još to otezati i na šta će to ličiti, dok s druge strane narod koji dole živi, odnosno pre svega Srpska lista, ajde da to tako kažemo, koja je direktno u vezi sa vladom Srbije, kaže, mi ćemo napraviti zajednicu srpskih opština da ima izvršna ovlašćenja. Kako to vama izgleda? Pa da, po samom Briselskom sporazumu, pazite, zajednica srpskih opština nastaje jednom vrstom odluke vlade, pod znacima navoda, Kosova. I drugo, ona nema izvršna ovlašćenja, nego samo nadzorna ovlašćenja, ovlašćenje nadzora, što zapravo znači da ona nadzire odluke vlade, odnosno sprovođenje odluka vlade i sprovođenje kosovskih zakona. Dakle, ona to nadzire, ona nema prava izvršna ovlašćenja. To je jedna stvar. Druga stvar je, pazite, ovo što rekao kolega Vukadinović, mi smo od gotovog napravili veresiju. Dakle, tamo su postojali celokupna struktura, govorimo sad o severu Kosova, celokupna struktura države Srbije, znači zdravstvo, školstvo, univerzitet, pravosuđa i policija. Dakle, sve je to bilo deo države Srbije. I sad smo mi to sve ukinuli, računajući da će tu napraviti neki krov. Toga krova nema zato što potpuno jasno, pazite, Haradina ima većinu, valjda jedan, dva poslanika ima većinu. Postoji snažna opozicija na Kosovu, da se Srbima bilo šta. Da, u ostalom, oni su do sad bili miljenici i Vašingtona i Brisela i faktički šta god su tražili, na kraju su i dobili. I naravno da oni sad u ovoj situaciji zatežu maksimalno, pogotovo imajući u vidu da na drugoj strani imaju jednog ili lošeg pregovarača ili nekoga koja je stvarno to već obećao, pa sad šta imaš? Sad da pregovaraš oko toga da li će ti vršiš obećanje ili ne. To su, mislim, kako bih rekao, ozbiljne stvari. Mi ne shvatamo da je reč o, kako bih rekao, ozbiljnim igračima, svetskim igračima, i možda nekom na lokalnom nivou misli da on može da, eto, ovde nekoga izvara sitnim lažima, obećanjima koje nikad neće da ispuni. Mi smo tu u našoj istoriji imali već priliku da se uverimo, ali i videli smo i posledice takve politike. Ali pazite, kad se nađete u situaciji, pa evo, kažu da je, dobri poznavaoci Angela Merkel kažu da ona nikada nije bila tako ljuta kao kada je izašla na konferenciju za štampu posle onog sastanka sa Tadićem, jeste, u maju, tako. 2011. Tako. I sad, taj njeno, ona ništa nije tu nešto posebno rekla. Ona je rekla da se oni razlikuju i tako dalje, ali iz tog njenog izgleda, iz tog njenog izraza lica bilo je potpuno jasno da je ona strašno ljuta i da će ona nešto da uradi. I sad posljedica je bila ta, dakle, čak i Tadić koji je pružao neki otpor, prosto nije shvatao sa kim je posla, posljedica je bila ta da su, je tako, Nikoliću 3 sata pred zatvaranje izbora čestitali pobedu na predsjedničkim. A greškom. Greškom, da, da. Dakle, godinu dana već nakon toga. Tako da mi sad, mislim, i Vučić to svakako da zna. Dakle, on zna s kim je posla, ako je stvarno to obećao, a po svojem sudeći jeste više puta, onda je to stvarno ozbiljni problem. I ja ne znam kako će on to da reši. Osim ukoliko, naravno, ovo što je rečeno, ne kaže ovako, dobro, evo, Milo Đukanović vlada 30 godina, tako što ispunjava sve što treba, tako ću da uradim ja. Međutim, pazite, nista situacija ne samo po broju stanovništva, male Crne Gore i Srbije, nego i po tome što je Crna Gora
identitetski podeljena, tako, na ovaj srpski, montenegrinski, crnogorski deo, pa sad tu Đukanović, zahvaljujući savezu i sa manjinama i sa, na osnovu tog identitetskog inženjeringa, uspeva da obezbedi većinu. Srbija prosto nije takva. Znači, mi još uvek nismo identitetski podeljeni i ja mislim da on neće imati, tako lak posao kao što je, mislim, na taj način da neće moći da vlada kao što je vladao Đukanović. A kako vama izgleda, evo i profesor je malo na samom početku emisije pomenuo informaciju koja već sada i nije demantovana, da je ponuđena ta razmena teritorija, dakle, jug Srbije za sever Kosova i Metohije. U prvom trenutku čini se malo šokantno bilo za ljude ovde, pa su ljudi iz vlasti odmah reagovali, rekli da to nema veze, da je to laž. Jedan od političara koji je to prvi pomenuo, predsjednik Narodne stranke Vuk Jeremić, pa je bio zbog toga jako napadnut. Te sad se već polako primiruje tlo posle tog zemljotresa i sad ta informacija kruži kao nešto što je moglo da se desi ili još uvek može da se desi, ali su, navodno, Amerikanci odbili takav predlog. Ako je uopšte došlo do takvog predloga, kako to vam izgleda? Meni to deluje vrlo verodostojno. I iz svojih izvora, ovih unutrašnjih domaćih, ja znam da se takva ideja mota po glavama na onih koji vode odlučuju danas o političkom životu i smrti u Srbiji. I pre sve tu mislim i na Aleksandra Vučića i na Ivicu Dačića. I Dačić je o tome na kraju krajeva javno govorio nekoliko puta. I što je interesantno, mi radimo ovo istraživanje javnog mnjenja, to nije ideja podele, nije nešto što je tako mrsko, da kažem najblaže, mi ćemo možda izaći sa nekim rezultatima u neko relativno dogledno vreme, ali svejedno, to nije ideja koja je odbojna. Dobar deo i naše javnosti rezonuje, pa dobro, daj šta daš, otprilike. Međutim, različite stvari se misle kad kažemo podela. Kad javnost relativno pozitivno reaguje na podelu, onda reaguje to da Sever i najvažniji manastiri i tako dalje budu prosto izdvojeni iz Kosova, nastavno što deo tog Severa nikad nije ni bio u sastavu Kosova, nastavno što je to etički čista i homogena srpska teritorija, to treba naglasiti i zbog gledalaca, jer ja samo kritički kažem, ja koji se bavim, dok nisam otišao tamo, nisam znao koliko je to zapravo nema veze sa takozvanim ostatkom Kosova, mislim, koliko je to i geografski, i fizički, i etnički, dakle, potpuno odvojena teritorija od kojih je ovaj lepo sve čak tek 50 neke godine i ušao u sastav takozvane autonomne pokrajine Kim, odnosno Kosova i Metohije. Dakle, nikad istorijski nije bio, pa čak i ta Mitrovica je najvećem delu nije bila u sastavu, čak i za tursko vreme nije bila u sastavu ono što se zove Kosovom. Tako da je to jedan geografski inženjering koji je, neki će reći, namerno radila komunistička vlast, možda i nije, možda su hteli da malo promene i poprave demografsku situaciju, pa da malo priprave srpskih teritorija tom Kosovu, kako god sa šteta je ogromna. Dakle, građani Srbije kad podržavaju načelnu ideju podele, onda oni misle to, da prosto mi uzmemo taj deo, taj što je naše, a ostalo da obezbedimo neki status za onaj ostatak. Međutim, ova podela o kojoj se priča nije nikakva podela, nego razmjena teritorije. Dakle, to je otprilike da mi damo naše za naše. Mislim, to otprilike se shvata kao podela Preševska dolina, odnosno Preševac, Bujanovac, Medveđa, da se trampe za sever Kosova. Dakle, to je bukvalno da dođem vama i se kažem, evo, ja ću, ne znam, uzeti vašu sobu i kupati, a vi ćete meni dati opet nešto što je... Tako da, ja ću vama dati ono što sam prvo uzeo, pa ću vam dati deo toga, a vi ćete mi dati deo onoga što još vam nisam uzeo. Da, što još uvijek posjedite. Dakle, to je. Onda su rekli, ne može podela ni takva, nego može samo korekcija granice. Znači, da još blaže bude, kao nećemo zvati podelom, nego korekcijom granice. Dakle, u svakom slučaju ništa od toga nije prošlo. Ja mislim da to možda i dobro što je odbijeno, jer prvo ponižavajući nam i sudo je da menjamo naše za naše. Na ovaj način, mislim, naše što je istorijski i međunarodno pravno naše, za ono što je takođe naše i koje što... Ali ovo što ne posjedimo trenutno ili bar nemamo kontrolu nad čitavom teritorijom. Ali šta je nevolja? I to je nas slobodno dotakao u jednom trenutku. Problem to je što je situacija jako loša, pogrešna na terenu za ovih 5-6 godina naprednjačke vlasti. To oni neće da kažu. I zato oni strahovito agresivno reaguju u javnosti i Aleksandar Vučić, znači od njega, pa po vertikali na dole. I zato me svako malo, evo juče preključujem, ponovo uzimao usta i baš po ovom kosovske tematike. Dakle, ti lažni branitelji Kosova, ti koji su bili na vlasti, pa kad sam ja bio na vlasti, ali nema veze, sve upropastili i tako dalje, prodali. Ne, ne. I
kao, oni, mi sad spašavamo i pokušavamo spasiti posljedice njihovih poraza i tako, to je mantra koju oni pričaju. Zato što oni moraju da prikažu što gore stanje faktičko, da bi onda sve predstavili kao uspeh i pobjedu taj ZSO po prištinskim zakonima. Ali ne volju u tome što se, dakle, ta realnost na terenu, famozna realnost na terenu, pogoršala za njihovo vreme, njihovim ustupcima, njihovim briselskim sporazumom, njihovim činjenicom da sada mogu da pređu kada hoće, mislim, specijalci kosovski na sebe, da uhapse koga hoće, što radi nisu volje, sanjaju to. I znamo kako je bilo te 2011. ili tako kada su pokušali i kada su prešli, pa su ih helikopterima evakuisali sa Jarinja i Brnjaka, mislim, te ROSU specijalce. I to je, mislim, ne podržavam ja to, ali je prosto tad narod stvarno izašao masovno i imao je podršku Beograda. I to su oni znali. I taj, dakle, Boris Tadić, kojeg smo mi kritikovali, ja i Slobodan se razvoji dobar deo javnosti, kao suviše kolebljivog i mekog po tom pitanju, ipak imao neku crvenu liniju. Ta crvena linija je bila nisko ili nedovoljno visoko postavljena, ali je postojala. Ova vlast, ja ne vidim, nema bilo kakvu crvenu liniju kada ću o Kosovo i Metohiji, i to je ono što je strašno. Bilo kakvo, dakle, što god da im daju, oni će zgrabiti i to predstaviti kao pobedu, a reći će to su ovi upropastili, ovi žuti, ili ovaj Koštunica, ili eventualno Milošević, ako treba, ili Tito, ili što god treba. I to je strašno, pošto ljudi ne ulaze u detalje, ne udubljuju se, ne imaju vremena da se udube, da vide šta smo mi predali, država Srbija, tokom ovih 5-6 godina. Dakle, onda oni ne shvataju i onda kažu, pa da, to je bilo izgubljeno, a i taj sever, šta je to? To je neki patrljak, mislim, nije to patrljak, to je 50 km uzduž i popreko kompaktne, homogene teritorije, gde ima i života, čak i dan danas, mada se iseljavaju, nažalost, gde ima života i više nego u mnogim delovima Srbije. Dakle, ne možemo tek tako se ponašati. A pri tome, u tom takozvanom unutrašnjem dijalogu, odmah ste isključili jedinu opciju koja je očigledno najbolja po meni, ili barem neka bude legitimna. Ne moramo reći da je najbolja. Ja mislim da je najbolja, vi kažete da nije, pa da razgovaramo. To je takozvani zamrznuti konflikt. Dok je objavljivao početak dijaloga o Kosovu takozvanog i njegovih medija, Aleksandar Vučić je rekao, ali nipošto zamrznuti konflikt, jer to je najgore rešenje, mi nećemo našim budućim generacijama i deci da ostavljamo otvoreni konflikt. Pa pazite, Kipru traje pola veka zamrznuti konflikt. Pa su sad Kiprani ludi, mislim i na kiparske Grke i na kiparske Turke. Kako li ostavljaju svoje deci i potomcima? Kaže, to je loše, će situacija biti još gora po nas i nas će biti sve manje. Pa ne znamo da li će nas biti sve manje. I Albanaca će možda biti sve manje. Drugo, možda se promene istorijske okolnosti. Dakle, prosto je smešno i opet neodgovorno i bezobrazno i bahato, ili sve to zajedno, da vi objavljate i najavljujete dijalog o Kosovu, a onda automatski isključite najbolju ili barem jednu legitimnu opciju, a to je držimo ono što je naše, što kontrolišemo i sa tim rukom razgovarajmo o ostalom. A mi smo i onim sporazumima, Borkovim sporazumima, ali koja je ova vlast primenila i ratifikovala, nemojme zaboraviti, Skupština pod kontrolom SNS je to usvojila, te takozvane Borkovi sporazume. Pa plus onda Briselski sporazum 1, pa Briselski sporazum 2, mi smo pogrešali stanje na terenu i sad zaista dolazimo u situaciju u kojoj SNS i Vučić su došli sada da idu i prose po svetskim predstavnicima, uključujući i Prištinu, i kažu dajte nam bilo šta što smo mi mogli predstaviti kao pobedu. To nije bilo tako. 99. Milošević, dakle, poraz, katastrofa, to jeste bio poraz, mislim, to je pokušalo da se pretvori u pobedu, to je tužno. Ali svejedno, poraz posle kojeg je ostala neka rezolucija 1964 i ostala je faktička kontrola na severu. Svako u Mitrovici zna da je Oliver Ivanović, pokojni Oliver Ivanović, koga su kao izdajnika tretirali i mrcvarili po medijima sada ova naprednjačka vlast, dakle, sa svojim ljudima bio najzasluženiji što nisu prešli tada Albanci preko Ibra. Pa 2004. godine, onaj pogrom, strašni pogrom, kad su takođe naši ljudi tamo zaustavili i sprečili da se to nasilje izlije severno u Severnu Mitrovicu i Severno od Ibra. Pa onda 2008. kada je proglašena nezavisnost, dakle, 2011. Dakle, 4-5 kriznih situacija od 99. do 2011. Srbi su se nekako održali na severu i srpska vlast se održala u sve neuspehe i poraze. A sada uz veliku i uspešnu vlast ovih naprednjaka, mi praviš više nemao ništa i kao što rekao, ROSU jedinice odlaze i hapse ono kao pseto ili kao nekog kriminalca, hapse vašeg šefa kancelarije za Kosovo i Metohiju. To, ta slika Marka Đurića, mislim, tu ima neke istorijske pravde, ako ćemo reći, s obzirom na njegove izjave, bahate izjave, junačenja, taj priča o 5-0 i ostalo. Dakle, ta slika Marka Đurića je prava slika i prilika naprednjačke, kosovske i Vučićeve politike na Kosovo i Metohiji i što ja rekao bih razmera i slika našeg poraza na Kosovo i Metohiji koji nije morao da bude.
Znači, koji ne imaju, mora bude i koji je, kao što rekao, i 99. u onoj katastrofi ratno, i 2004. i 2008. pa se nešto spaslo. Ja se bojim da posle ove vlasti ništa srpsko na Kosovo i Metohiji neće ostati, a on me posebno nervira kada oni to onda pušuju da predstave kao neki veliki uspeh i kao kažu svi prethodnici zabrljali. Jeste, svakoj prethodnika je nešto doprineo, ali ne možemo na to se vaditi, jer postoji vrlo jasno i taksativno, tačku po tačku možemo pratiti šta je sve ova vlast pogoršala u odnosu na tu lošu, recimo, prethodnu vlast i zato je na kraju krajeva i došla i postala vlast. Imali smo još jednu zanimljivu situaciju. Jasno je od samog početka, od 2008. da je Vašington najbliži saveznik kosovskih Albanaca. Imali smo putovanje predsjednika Vučića u Ameriku, koje on najpre nazvao privatnim, pa posle poslovnim, pa na kraju ne znamo da li se i tamo našao sa Tačijem ili nije. Niti je to demantovao, niti je potvrdio. Onda se pojavila ta informacija da preko jednog značajnog lobiste, Korija Levandovskog, zapravo naša vlast pokušava da stigne do Donalda Trumpa kao administracija američke, koja ipak nije toliko učestvovala, odnosno nije zapravo učestvovala u proglašenju Kosova i nije toliko snažno se za to zalagala. Više vode računa o Siriji i nekim drugim svojim sopstvenim problemima. Sad iznenada, 24. aprila, Kori Levandovski će biti gost u Beogradu, gde će držati neko predavanje. Dakle, da li je to pokušaj da se možda sada stigne do te vašingtonske administracije i da se eventualno sa Donaldom Trumpom pokuša nekakav kontakt koji bi nam nešto obezbedio sad usled cele ove situacije sa Evropljanima? Da, pa ja mislim da su to sve potezi očajnika. Jednostavno, on vidi da su sva vrata nekako zatvorena i sad se nada da tu nešto može da uradi. Ovo sa razmenom teritorija, mislim da na to je on ozbiljno računao i čak mislim da on tu ima i određeno razumevanje albanske, odnosno kosovsko-albanske strane, da bi oni to nekako i uradili. Pogotovo, pazite, nije to samo razmena teritorija, nego preuzimanjem, ono što oni nazivaju istočno Kosovo, oni bi zapravo preuzeli put Beograd-Skoplje, dakle strateški put, autoput, je tako? Da, jedan deo puta bi prolazio kroz njihovu teritoriju. Ja mislim da bi oni bili vrlo zadovoljni to, da se reše, dakle, tih Srba koji su stalno nešto nemirni i tako dalje na severu Kosova, dobiju ovde ovako jednu kontrolu i to bi njima odgovorili. Vi ste videli da je Ivica Dačić također rekao, eto, mislim da bismo se mi lepo dogovorili, mi Albanci, da nema Amerikanaca. I posle toga je bila jedno upozorenje da to nije samo stvar dogovora Beograda i Prištine, nego to je kao nešto što se mora rešiti na međunarodnom nivou. Ali dakle, to je sada njegova ideja, pretpostavljam. Ako bi on mogao da dođe do nekako da Trumpa, pa njemu da objasni te prednosti, to bi bilo kao rešenje. Ali mislim, potpuno jasno da niti Trumpa je briga za sad nešto za severno Kosovo, odnosno za Kosovo i za Srbiju, niti on uopšte može da dođe do njega. Vi ste videli da se on hvalio kako se 4 puta na istom prijemu rukovao sa Trumpom. Znači, to je otprilike, pretpostavljam, nešto što je njegov maksimum i da više od toga teško da može da postigne. Gospodo, hvala vam na razgovoru. Želimo svako dobro i privatno i profesionalno. I danas, evo, na samom kraju ove emisije reći ćemo i to da je naša televizija ukinuta sa IPTV-a. Dakle, to je drugi kablovski operator na kome više gledalci ne mogu da gledaju našu televiziju. Najprije to bio KDS, dakle pošta, a evo sada i IPTV. Tako da, šta da radimo? Borit ćemo se dalje. Proslavili smo 5. rođendan i hvala vam što ste eto u tim danima za našu televiziju važnim prihvatili da budete gosti i naravno da razgovaramo ovako o nekoj važnoj temi. Držite se. Hvala vam, borit ćemo se, nema druge. Hvala i vama, poštovani gledalci. Nađite nas ako nas nema više na nekim kablovskim operaterima. Tražite nas po društvenim mrežama. Razgibavanje sa Markom na Facebook stranici su sve emisije razotkrivanja. Tamo naravno možete ostavljati svoje komentare i postavljati pitanja. Vidimo se sledeće nedelje. Hvala vam. Thank you.